Jedan moj prijatelj je veliki kolekcionar slika. Puna mu je kuća i domaćih i stranih autora. Ali žena nije zadovoljna. Nema ni jednu sliku u kuhinji. A kad žena nije zadovoljna, e, o tome ćemo da pričamo danas. Dobrodošli u serijal za sve nove i stare majstore. Nije problem! Želite da okačite ogledalo u kupatilu ili možda sliku u kuhinji? Morat ćete da probušite rupu u zidnoj pločici i da postavite tiplu. Kako se to radi? To je problem za mnoge od nas. Keramička pločica ima jako tvrdu površinsku glazuru. Bušenje bušilicom sa upaljenim čekićem bi verovatno polomilo keramičku pločicu. Opet, prilikom bušenja bušilicom, burgija uvek sklizne sa glatke površine. Postoje dva načina kako to uraditi bez ovih problema. No, prvo valja tačno odrediti i izmeriti mesto gde želite rupu. Sad sledi prvi način. Uzmite zaoštreni metalni vrh i njime uz pomoć ručnog čekića vrlo lagano obijte glazuru u tački gde želite da bušite. Onda uzmite Bosch bušilicu i sve dalje ide vrlo lako. Kod drugog načina preko određenog mesta prelepite izolir traku. Na njoj označite mesta koje bušite. Kada probijete glazuru i pločicu, bušite dalje sa upaljenim čekićem do dužine tipla, koji posle postavite uz pomoć gumenog čekića. Tako ćete imati valjano pripremljene rupe za tiplove za, recimo, novu staklenu policu u kupatilu. Sve potrebne alate i materijale možete naći u Neckomu. Naravno, ako nemate vremena, tu je Neckom majstor koji u najkraćem roku dolazi i rešava stvar. Slobodno pozovite, nije problem. Potreban alat: olovka, metar, lipela, čekić, gumeni čekić, šrafciger, preporučujemo i Bosch bušilicu. Potreban materijal: izolir traka, tipl. Potrebno vreme: oko 10 minuta. Kupatila, kuhinje, garaže. Sada umetnička dela mogu da vise gde god poželite. Sve za kuću. Kuća za sve.